Krstović, ono na bazenu, ti si aktivan, božićna škola, mnogo dece, tako je. Sve je lepo. Tako je, tako je. Pa evo, kao i svake godine, božićna škola uvek urodi plodom, tako da evo, znači, i ova godina je posebna godina gde smo, gde je uopšte svi sportovi gde su skupili najviši broj mališana. Tako i ove godine isto i atletika. Atletika sad ove godine broji 50 mališana na božićnoj samoj božićnoj školi bez članova atletskog kluba. Tako da, jako, jako lepo tih mališana. Ja se nadam da će biti barem 5-6 koji će ostati onih kvalitetnih, što kažu, za vrhunske rezultate poput Danice Gogov, Nikola Lić, Jovana Delčev i tako. Da. E sad, kad se božićna škola se prevršava, međutim, ovi naši šampioni kreću u nove aktivnosti, je tako što? Tako je, tako je, tako, pravo ste. Evo sad upravo od nedelje, 14. kako zove februara, idemo na pripreme reprezentacije. Ove godine Danica Gogov i Jovan Delčev kao jedno najuspešnijih u svojim kategorijima su dobili pripreme od reprezentacije i ja sam kao njihov trener isto dobio te pripreme. Pripreme će se održati u baru i tako idemo na tih 15 dana, znači do 1. marta ćemo biti dole u baru. Šta su prva sledeća iskušenja kad krene sezona? A u prva takmičenja, to sad u atletici počinju tek sad takmičenja, znači počinje prvenstvo. A prvo njihovo iskušenje će biti što se tiče tih forme. Jovan Delčev mora da potvrdi normu za evropsko prvenstvo ove godine. Danica Gogov juri normu za evropsko prvenstvo za mlađe seniore, to je do 23 godine. I to će biti već 19. marta. Uh-huh. Tako da odmah, znači posle priprema, neki 19 dana imaju ovde neke adaptacije, da kažem, i idemo put Slovačke. Posle toga je prvenstvo Srbije, ujedno izborno za balkanske igre koje se održavaju ove godine u Bukurešti. Da, hvala, pokažem. Fino, fino. Da. Ajde, srećno. Hvala puno, hvala najljepše.